Izvinite, ima kod vas ono što može da bude odloženo? U apoteci ne možete da kupite na odloženo. Ne, ja plaćam odmah, samo je bitno da ono ne bude odmah, mislim, moj vrhunac. A, vrhunac? Da. Onda Longapin. Longapin. Prirodni preparat u spreju. Dobro. Deluje trenutno, bezbedan je za svakodnevnu upotrebu i namenjen onim muškarcima koji bi da produže zadovoljstvo ili onim koji imaju problem sa prevremenom ejakulacijom. A ne, nemam ja problem kao takav. Ne, taman posla. Ja to radim više zbog partnerke, da bi bila ispunjena zadovoljstvom, razumete? Uz Longapin su oba partnera ispunjena zadovoljstvom. A pa jes, logično. Long up dok je in. Dobro, dajte onda taj Longapin, zašto da odlažemo problem kad mogu lepo da ga produžim i mislim zadovoljstvo, a ne... Odloži vrhunac, produži zadovoljstvo. Longapin, vaša Inventa Farm. Dragi, je li ti misliš da je vreme za naš sljedeći korak? Da, izgleda da je i to došlo na red. Ali moramo sve da isplaniramo i da zajedno brinemo o njemu. Pa oboma nam je stalo. Možda je ružno što to kažem, ali voljela bih da bude lepo. Znam da ti je to bitno. I htjela bih da baš uložimo u njega. Uložit ćemo koliko god je potrebno. Nego jesi ti slažeš da bude Lini? Lini? Lini. Jel to žensko ili muško ime? Pa nebitno što. Kako nebitno? A važno je da je Lini najkvalitetnija oprema za kupatila, da imaju odličan izbor, dobre cene, da je... O čemu ti pričaš? Ja pričam o našem detetu. I o njegovoj budućnosti. A jel? A ja mislio da pričamo o našem kupatilu i o njegovoj budućnosti. Lini. Budućnost kupatila. Lini.rs. Obrati pažnju! Ako vijetnamke nosite, posetite militaryshop.rs ili čizme vojničke. Garsingruske čizme veoma udobne. Svime vas opremamo. Airsoft replike, rančevi, nože i ripstop pantalone. Evo šta se nemamo. Nemamo oružje, nemamo municiju, nemamo zapaljiva sredstva. Dobro se pripremite. Posetite nas online, nemo da dolazite peške. Raznovrsnost ponude. Imamo preko 10.000 artikala tamo. Osim stranih brendova. Jako dobre cene, proveri. Tu je i roba domaća. Kupuj na 12 rata, nemoj daješ keš. Samo online prodaja. E-mailom, Viberom, Viberom i telefonom. A često i šok akcija. Šokantno niske cene, nemoj da bi ugazio. Military Shop RS. Za neteba tačka između vojniče. Obavezno tačka između. Tako reci. Military Shop RS. Za strojevi korak ispred. Pitali smo šefa kuhinje. Koja je vaša tajna da bi jelo bilo ukusno? Alisa. Ona vam kuva? Ne, ja kuvam, ali Alisa uvek tu, kao što vidite. A gde je Alisa? Ne vidimo je. Evo je ovde i ovde. A, vi mislite na ove začine? I na te i na ove. Alisa Classic začini su ovi na stolu, a Alisa Aromatic vise tamo na zidu. Vi kažete da bi Alisa začini trebalo da imaju svoje mesto u svakoj kuhinji? Dva moguća mesta, jer uz komplet Alisa začina dobijate i stalak za sto koji se kači i na zid. I znači, kada Alisa na stolu stoji, ona ukus vaših jela oboji. Tako je. A i kad začin na zidu visi, reč je o Alisi. Začini Alisa. Zbog ukusa i zbog mirisa. Molim vas, dajte mi brzo beli ugalj. Beli ugalj, još nešto? Ne, samo to. Dijareja je u toku. A, onda je beli ugalj odličan izbor. I da znate, on se koristi i kod... Znam, i kod trovanja, i protiv mamurluka, i za detoksikaciju. Ali sad je urgentno. Verujem. Beli ugalj deluje urgentno. Već nakon 20 minuta. I pritom je selektivan, što znači da... Znam, izbacuje samo štetne materije, a vitamine i minerale ne dira. Znam i da su u kutiji tablete neutralnog ukusa. Znam i da beli ugalj ne boji stolicu u crno. Znam i da je to ruski preparat. Pa vi sve znate o belom uglju. Pa sve znam, bio sam i na sajtu beliugalj.us. Beliugalj.rs. Dobro, znam, daj. Tradicionalni ruski preparat koji stavlja tačku na dijareju izuzetno brzo. Beliugalj.rs. Ja ići ću na FAMU da studiram, jer sve o menadžmentu imam želju da znam. I zato upis na FAMU na vreme planiram, jer o karijeri počinjem da razmišljam. Kažu da na FAMU program nije baš mekan, jer ozbiljne je profesore doveo dekan. A ako se kod njih posle završi master, ima poslodavci da se lepe ko flaster. FAM je sasvim posvećen praktičnom znanju i prilagođen elektronskom obrazovanju. FAM je tu da popuni u znanju šupljinu, a moguće je i studiranje na daljinu. Reklama za FAM je tu da pažnju privuče, a studenti će morati da sede i uče. I ne znam da li fali još neki argument da upišete fakultet za menadžment. FAM! Vaš favorit za studije menadžmenta. famns.edu.rs. Zovem se Vera i od kad sam u menopauzi koristim Floravitex. Preporučila sam ga i svojoj ćerki koju godinama muče ciste i miomi. Ja sam Ana, Verina ćerka, i na njen nagovor počela sam da pijem Floravitex. A onda sam ga dala i svojoj Dunji, između ostalog radi prevencije steriliteta. Ja sam Dunja.
Anina ćerka i koristim Floravitex zbog neredovnih ciklusa koje trenutno nemam i zbog akni koje trenutno imam. A ja sam Momčilo, muž, otac i deda ove tri dame i ne znam šta ću ja u ovoj reklami, sem da im poželim da njihovi jajnici više ne budu jojnici. Šta to, osim Momčila, povezuje ove tri žene? Sve veruju u jedno rešenje. Floravitex kapi, jedini biljni preparat koji sadrži ekstrakt biljke konopljike koja ima klinički dokazano delovanje na hormonski status žene. Cenovno povoljne, bezbedne za primjenu i efikasne za žene svih generacija. Floravitex kapi, prirodni čuvar ženskog zdravlja. Mediflora.rs. Halo, tata. Majo, sine, poslušao sam te. Isprobao sam onu tvoju komplikaciju. Koju komplikaciju? Na adresu.rs. Bravo, tata, ali to je aplikacija. Ona olakšava, a ne komplikuje. Ma znam, naručili majka i ja i lekove, i voće i povrće s pijace, i hleb iz pekare, i meso iz mesare. Umal da naručimo iz pet šopa i hranu za kuće, ali se setismo da nemamo kuće. Znači, sviđa vam se na adresu.rs. Ma mnogo fini, momci, i povoljni, i brzi. Pa da, što bi vas dvoje teglili pune kese kad možete da pozovete njih? Jeste, ja ih preporučujem komši, reko Svetozare, ne moraš više u kupovinu, sedi gde si i sve će ti biti na kućnoj adresi. Na adresu.rs. Sve što može da stane u kese, donosimo do kućne adrese. Važi samo za teritoriju Loznice. Razgovaraju dva tromba u arteriji. Jesi čuo da se pojavio na Tokin? Onaj rastvarač trombova? Da. Upa, taj će nam se krvi napiti. Ne, taj će sve nas trombove u toj krvi rastvoriti. Jao, gotovi smo, gotovi. Polako, treba ostati zgrušan. Ovaj pribran. Ali kako? Ne sme da se sazna da je na Tokin prirodan japanski preparat, da je odličan za prevenciju srčanih bolesti i da se uzima putem kapsula. Ja se bojim da smo gotovi. Trombovi se ničeg ne boje. Sem da na Tokin ne dođe po svoje. A razbiće nas. Koga na Tokin rastvori, taj krvni sud ne zatvori. Au bre, samo kukaš. Ajde više začepi. Pa ja, ali kako kad je tu taj... Natokin, prvi prirodni rastvarač tromba za prevenciju kardiovaskularnih oboljenja u obliku kapsule. Proizvodi Inventa Farm. Natokin.info. Zar nije neobično kada se pingvin plavno doseli sa južnog pola i postane maskota za Barcino s kojim vas vodi na topla mora? Barcino je od uvek tu za one Severne Grčke busom, a sad vam nudi i avio karte da letite na celim globusom. Sa Barcinom i pingvinom, i pingvinom, eto vama aranžmana sijaset. Sa pingvinom i Barcinom, i Barcinom, ocena za svaki put je odličan te. Odličan te. Sa Barcinom i pingvinom, i pingvinom, putovanja idu vama u susret. Sa pingvinom i Barcinom, i Barcinom, možete da obiđete čitav svet. Od busa do globusa, barcino.travel.